Nastavljamo naš jutarnji program. Ovoga jutra sa nama Vidović i Ljuban, da vidimo kako je prošao ovogodišnji Megdan. Najavljivali smo pobede, da li smo pobede dobili? Pa da. Čestitamo. Hvala vam. Kao što je sve moglo pretpostaviti, bio je Megdan 9. decembra u areni Beogradskoj. Bilo je znači oko 12.000 ljudi, sve je proteklo vrhunski, organizacija je bila na nivou. I mogu slobodno da kažem da je bio jedan od najvećih balkanskih eventova ikada. Znači, sve je prošlo savršeno. Koga si ti pobedio, jedan Crnogorca? Pa da, moj protivnik je bio iz Crne Gore. S njim sam se borio kao mlađi prije jedno 7-8 godina. Međutim, izgleda sam ja malo više napredovao od njega. A je te on tad pobedio? Pa nije isto, ali je bilo malo gušće, što bi se reklo. A sad si ga superiorno? Sad sam ga pobedio, da, superiorno u drugoj rundi. I kako se zove... I nadam se da će sljedeći Megdan da bude malo teži protivnik, što bi se reklo. E sad, odakle su bili borci? Pa borci su bili iz cijelog svijeta, ali bukvalno iz cijelog svijeta. Iz Koreje, iz Uzbekistana, iz Rusije, Ukrajine. I maltene je bio... Je bio neko da si se uplašio? Je bilo iznenađenje? Pa onako, nije bilo prevelikog iznenađenja, mislim. Ne znam, svi su očekivali, lupam, bio je revanš protiv, Žaluzinjo je radio protiv našeg borca iz Srbije i svi su tu očekivali nešto, da će biti neko iznenađenje. Međutim, nije bilo sve onako, bile maltene, bilo je na kladionicama sve kako su kvote bile, tako je su i mečevi završali. Niko nije zaradio nikakve pare, pokad nije? Pa to ne znam, verovatno nije. Mislim, ko će zaraditi od kladionice? Evo, mi smo u ovoj emisiji imali... čitavu porodičnu sagu. Otac je htio da se odrekne tebe i brata, dolazi ovdje u emisiju, bio je besan, onda ste vi odgovarali. Jeste se pomirili sa otcem? Da, pa jeste. Bio je malo izrevoltiran jer nismo funkcionisali najbolje kako bi trebalo, što bi se rekli. Kako roditelj zamišlja da dete funkcioniše? Ali sad je sve dobro, mislim. Nije, on je vama zamerao, što ne... redovno ne studirate, što se ne bavite klasičnim boksom, on je bio bokser i on ne priznaje ovaj MMA ili kako se zove to. Da, i kickboks, pa on smatra da je jedini, mislim što jeste realno, jedini pravi sport je boks, to je olimpijski sport i sve, ali... Jesi ti borio nekad u klasičnom boksu? Pa jeste, ja se i dan danas borim u klasičnom boksu i moje ambicije su da odem na olimpijadu sljedeće godine. A čekaj, može da bude i kickboks i istovremeno se... Pa vidite ovako, ja sam do svoje 18. godine, do juniorske i kadetske, kad sam bio u reprezentaciji junior i kadet, onda je moglo da se... Međutim, kad se pređe malo u ozbiljnije, u seniorske kategorije, onda je teško. Onda se odluči, ja sam se odlučio samo za klasičan boks, dok je Burazir otišao u kickboks. A čekaj, ti se ipak baviš klasičnim boks? Da, ja sam klasičan. I ti želiš da ideš na olimpijadu, želiš da... Da, znači ima sljedeće godine u martu i aprilu kvalifikacije za olimpijadu u Londonu i Parizu će se održati i ja se nadam... A i učestvuješ na ovim takmičenjima, postoji liga, je ponovo formirana? Da, da, ja boksam za Beogradski radnički, znači počela je liga, sad je bila baš zlatna rukavica, međutim zbog povrede ramena nisam uspio da učestvujem, ali tu sam bio i na pripremama sa reprezentacijom na Avali i baš sam se posvetio klasičnom boksu. Dobro, Ljubane, čestitke još jedan put, iako smo mi najavljivali sve to, ovo je samo potvrda svega toga. Najavljivali smo Megdan i u Novom Sadu i u Beogradu. Sad će to biti i u Beogradu i u Novom Sadu, je tako? Pa da, sljedeće godine, naredne, svake proleće će verovatno bude u Spensu i pred kraj godine ovako u Beogradskoj areni, nadam se, još punije. Ljudi ovdje ne znaju, u Novom Sadu znaju šta je Megdan ovdje. Je ovo prvi put. Boga mi 12.000 potvrđuje da... Da, da, baš je. Baš pa ja, kao što sam već rekao, na Balkanu je najveći event. Znači, mislim da niko do sad nije privukao toliko publike, toliko publiciteta, ali sve dokazali smo da nisu ljudi za džabe došli i baš je bio vrhunski spektakl. Evo, još jedan put čestitke. Pozdravimo Aleksu Balaševića. On je ljubitelj tog sporta i organizator svega ovoga. Hvala najlepše, pa se vidimo uskoro ponovo za neke nove najave. Hvala puno. Nastavljamo dalje.